Ja, da, ovo bi mogao da mi ispričam. Slušajte ovo. Bila je jedna riba, ja neću da imenujem ništa, znači ne želim da imenujem ništa, zato što je glupa je situacija skroz i... Bila je jedna riba, ona i ja smo se nešto dopisivali na Instagramu i... mislim da je imala tipa, ne znam, 20 godina, ja sam imao 25. Nebitno. Snimao sam za YouTube, sve to znam, s YouTube-a, sve okej. I ona i ja se dopisujemo i čujemo se sve redovno i sad treba da se vidimo. Ja i preko poruka već pišem kao, kako si dobra, albite ovo, albite ono. Ona i ja se dopisujemo i vrate, ništa sve to, mi se vidimo. Mi sad dolazimo, se vidimo. Ona je u fuzonu, vidim da, znaš, kao neće odmah da se poljubi i ovo, ja je tu malo zagrlinski, malo se ona i ja tu udovatimo i šta god. I ništa, sve normalno, pazite sad ovo, sve normalno, ja je vodim gajbi. Znači, prvo veče, prvi put se upoznajemo, ja je vodim gajbi, okej? I kako se je vodim gajbi, ništa, znači, ona i ja smo se poljubili i uvatio sam ja za bulju, sve mislim, baš se osjeća fazon, osjeća se vibe koji je, razumete, ide ka seksu, nema druge priče. Amer, hvala za konfet. I ja, brate, sad dolazim s njom gajbi i riba, znaš, ja izdrkam minđelu, sve okej, ona meni drka, ona meni tu kreće da puši, ja u fazonu do jaja, jel bolje od prve? Jeste, bolje. Ali dobro, jebi ga, zato što sada mogu ja da biram, razumeš, ranije nisam ja imao izbora da biram top ribe. Sad mogu da biram zato što se ribe lože na Porschea, na followere, na pare i onda ja mogu da biram, naravno znajući da su te ribe uglavnom drolje, ali mogu da ih iscijam preko Instagrama lagano, znam da brate riba hoće se jebe, meni je okej, šta god. A nebitno da se vratim na ovu ribu, mi blejimo i ja ništa tu, vatam se s njom sve top, osjećam da se riba preložila mega se izložila, ljudi, znači ne verujte, bilo je Nijagarini vodopadi. I sad, ona meni tu kreće da puši i sve ide top, znate, ide lagano, čuprija, i ja sad, izložio se, znači full bleja, nikad bolja, ja malo idemo, znači tu je hvatam, ona meni, i sad, najsmešniji deo, ide, spremite se za ovu vrisku. I ja dolazim i tu krećem da stavljam kondom i ona mene kao hvata za ruku. I kaže, ne. I ja kao, šta ne? Neću da te jebem bez kondoma. Ne, nemoj uopšte, kao, ja imam dečka. Po razeru. Ja se frapirao. Kaže, ja imam dečka. I ja kao, pa dobro, pa kakve ima veze, neće dečko znati. Znaš, kao, ja pokušam da izvučem priču, ne znam što da kažem. Ima dečka riba, drkala mi kurac do malo pre mi pušila i sad ujednom ima dečka. I ona kao, ne, ja imam dečka, ne želim da ga prevarim. Kako da ga ne prevariš, fuksa, pa šta si radila do sad? Iznervirao sam se sad kad sam se setio. Kaže, ja ne želim da ga prevarim. Pa šta si do sad radila, jesmo mi igrali domine? Šta smo radili, tjebe materu pičku? Kaže, ja imam dečka. On i ja smo zajedno kao 2 godine, Kako dečka? Ja šokiran, znači, pazite, koja je moja faca bila, ja ovako s kitom, spušta se instant, logično. Ja imam dečka, i ona kao, imam dečka, kao, meni je to previše. Ja kao, dobro, pa ne razumem što si onda dopustila da dođe do ove tačke, šta bi tvoj dečko rekao na sve ovo? Pa kao, ja nisam očekivala da će ovo ovako da se desi, ti se meni sviđaš, ali kao... a šta si očekivala da će se desi, ideš kod mene gajevi, dopisivali smo se, sve sam ti slao porukama, znači, pazite ljudi, ja bi to razumeo da sam ja njoj slao, hoćeš sutra da blejmo, dolaze i moji drugari, idemo da igramo stoni tenis, pa kao, ako hoćeš bane i ti sa nama, ti si moj brat. Nego ja sam njoj pisao kako si dobra, pička, nisam to pisao, baš si lepa, kako bi te poljubio, znate, baš direktno dopisivanje da ide ka muvanju, nije bilo dopisivanje da bude indirektno, da ona protumači loše i da bude u fazonu, Nije se obrijala se, Eleuteros, obrijala se, brate, bukvalno sam mi drkao pičku, ona mi je pušila kurac. Znači, nije da je lagala. I posle mi je stvarno pokazala slike s njim, kao, evo, ja sam sad pre ne znam koliko bila s njim na moru, kao. I ja u šoku. I ona kao, da, ne mogu da ga prevarim. Kako, pa prevarila si ga, glupaču, glupa, prevarila si ga. Nemoj da me nerviraš. I ona kao, da, ali kao, to nije prevara.
to nije prijevara, pušila si mi kurčinu. Da, ali kao, pa to nije strašno, kao, to se ne računa, seks je seks. A, gospođice. Ja rekao, ja ništa, ja tu uzimam fon, bio sam ono mega neprijatan, znači uzimam fon ovako kako ležim u krevetu, blejim ovako na fonu i gledam TikTok. I ona u fazonu kao, dobro, kao šta sad? I ja kažem, pa ne znam, šta sad, ako hoćeš ti idi. I ona kaže, dobro, kao baš si neprijatan, ovo, ono. A ja ne znam šta da joj kažem. Znači, šta treba da uradim, ja u šoku. Ja stvarno ne razumem, ali ja trebalo da uzmem i da joj kažem, ajde onda ništa kao da igramo, odigramo neki, ono, neke ne ljuti se čoveče da izvadim, ne znam, ili da odigram s njom neki LOL, da zablavim na kompu, šta je trebalo da uradim? Šta je ona očekivala? I ona kao u fazonu, pa ćeš da me voziš kući. Zamisliš šta mi smucava riba, hoćeš da me voziš kući. I ja kao, pa neću, nek te dečko vozi kući, zovi ga. Ja full nadrkan, ono kao, ti si kao taj likov, ono. Ne, meni je fascinantno da je ona imala blama da mene pita da ja vozim gajbi. Znači, ja nju da vozim gajbi, a ona sve... Ja rekao, ne, zovi ti taksi. I ona kao, možeš ti da mi pozoveš. I rekao, ne mogu ja ti pozovem taksi, izvini. I ona kao, dobro, ja se nadam da razumeš da je ovo posljednji put da ćemo mi blejati. I rekao, ne seri, kao smor, ovo ono, full sarkastičan. I ona ne kapira sarkazam. Znači, riba ne zna šta znači sarkazam. I ona kao, pa šta da ti radim, kao, imao si priliku da budeš dobar prema meni. A ja, meni u glavi samo slika tog lika, njenog tog mučenika, razumeš? Taj mučeni s njom, koji god daje, brate moj, znači kogod da si, znam, mislim, nisam ni otkrio ime devojke, tako da nikad nećemo saznati, ali brate, kogod da si, buraz, čuvaj se, ljubite brat, znači samo se čuvaj, brate, jer žene nisu normalne, brate moj, znači ne znam šta ti kažem. I ona tu kao ništa ispucava mi u fazonu, dobro, kao ako me sad ne budeš vozio kući, mi nećemo blejati nikad više. Ja rekao, jebi ga, ono, šta da radim, stvarno ne mogu, umoran sam, i ona kao, dobro. I od riba za Palinski i kao, otišao gajbi. Šok bomba.